Prema rečima Gorana Mijajlovića iz Kinološkog društva Bukulja, u subotu od 10 časova na terenima Sportsko-rekreativnog centra Šumadija biće održana izložba pasa svih rasa. Da, u subotu će biti održana izložba. Početak izložbe je u 10 časova, planirano uvođenje pasa je od 9 časova. Ko sve može da se prijavi i do kada? Mogu da se prijave svi koji imaju pse sa rodovnikom, jer je ovo izložba pasa svih rasa. Uslov je samo da ti psi budu čipovani i redovno vakcinisani protiv besnila. Kakav je protokol? Rekli ste da od 10 sati počinje. U 10 sati počinje ocenjivanje. Planirano je uvođenje pasa u ringove od 9 časova. Prijave za samu izložbu su završno sa današnjim danom, ali u poslednja dva dana imamo povećeno interesovanje i odlučili smo da prijave primamo do sutra do 18 časova. Koliko očekujete možda vlasnika pasa i pasa, koliko? Pa očekujemo nekih 200 do 250 prijavljenih pasa, njihovi vlasnici i vodiči i naravno očekujemo i posetioce i sve ljubitelje pasa koji će doći da pogledaju izložbu, da se malo druže i tako. Kinološko društvo nije duže vreme organizovalo ovakve izložbe. Pa poslednju izložbu smo organizovali 2019. godine, ali zbog problema sa koronom poslednje tri godine nismo imali izložbu. Ovo je prva posle tog perioda. U kojim kategorijama i kako će se deliti nagrade? Imamo pse u 10 grupa. Svaka grupa će imati svog pobednika, svaka rasa će imati svog pobednika, svaka grupa će imati svog pobednika. Imamo disciplinu dete i pas, tu su svi pobednici. Sva deca će dobiti nagrade, svi vodiči pasa će dobiti nagrade. Imamo još odgajivačke parove, imamo odgajivačke grupe i veterane. To su psi preko 8 godina starosti. Pored pehara, kakve su još nagrade? Pa imamo sponzor, imamo više sponzora, zahvalio bih se ovom prilikom sponzorima, ljudima iz grada i zahvalio bih se našim članovima koji su volontirali i koji su pomogli da se ovo sve organizuje. Biće u vidu hrane za pse i biće pehari vredne nagrade, za decu su obezbeđene medalje. Još jednom da ponovimo, dakle do sutra do 18 časova mogu da se prijave i kada je početak? Prijave se primaju sutra do 18 časova, početak izložbe je u 9 sati je uvođenje pasa, u 10 sati počinje ocenjivanje.